Teodora, hvala na uključenju. Kod nas u studiju je već zahuktala se atmosfera u velikoj dvorani Kolarčeve zadužbine. Završeno je 18. međunarodno takmičenje solo pevača Lazar Jovanović, najeminentnije i najveće opersko takmičenje u regionu. Tim povodom gosti 150 minuta ovog popodneva su dobitnici nagrada Strahinja Đokić i Martina Koljenšić i direktor festivala Tadija Miletić. Dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Jel mogu da vas zamolim odmah da nam kažete, da nam ispričate nešto više o festivalu? Nažalost, došli ste kad se već završio festival, ali čini mi se da su nagrade otišle u prave ruke, pa možemo da pričamo i retroaktivno. Tako je, da. Evo, lepo ste i vi sami rekli, to je ovo najveće takmičenje u našoj zemlji, jedno od najznačajnijih operskih takmičenja u regionu. Održano je 18. put i ako smo srećni što je posle ovih silnih meseci, došli smo do toga da možemo da održimo uživo zaista ponovo takmičenje i pred publikom, i to je onako zaista bilo jedno veliko osveženje za sve, a boga mi najviše za goste iz više od 10 zemalja koji su vrlo iznenađeno shvatili da mogu u stvari da pevaju slobodno pred pravom publikom i da je od ovaj put nije online, nego uživo. Strahinja, vi ste dobitnik nagrade, to jest osvojili ste prvu nagradu, ali različite su kategorije, ako sam dobro razumeo. Vi ste dobili nagradu za pevanje uz... Malo pre ste mi vi objasnili. Da, on se takmiči u starijoj kategoriji, ti si u četvrtoj, jel da? Ja sam se takmičila u trećoj, razlika je po godištima pevača i on je dobio glavnu nagradu koja je koncert sa orkestrom na velikoj sceni Kolarčeve zadužbine, a ja sam dobila jednu od tri nagrade kulturnog elementa koja je zapravo solistički koncert sa klavirom u jednoj od sala u Beogradu. Koliko vam znači nagrade koje ste dobili na... Pa kako ne znači, to je neka potvrda da sav taj rad i vreme i trud negde je dalo neki rezultat, ne. Tako da znači. A ja ću samo da dopunim jako važnu stvar i želim da prosto vrlo vašim gledalcima to bude jasno. Ovo dvoje ljudi su pravi primer kako mladi umetnici danas treba da izgledaju. Dakle, oboje, oni su sada suviše skromni, ali ja neću biti. Martina je završila slikarstvo, a sada je osvojila glavnu nagradu. Kolega je završio klavir i na tokom tog takmičenja je bio korepetitor za šestoro drugih ljudi, pa onda nakon toga izašao i osvojio glavnu nagradu. Tako da oni mogu biti skromni, ali ja želim da kažem, evo, ovo je u stvari pravi primer jednog mladog umetnika koji se bori da ostvari svoju karijeru i da dođe do nekog rezultata, i zato i mi želimo da kažemo, evo, tu su da i drugi ljudi vide u stvari šta je nešto što mi imamo da ponudimo. Ja sam zato i pitao, moje pitanje je koliko vam znači ova nagrada se zapravo odnosila na to, ne koliko, naravno, da vam znači vama lično, ali koliko znači za naše društvo jedna nagrada tog tipa i koliko vam znači za vaš dalji rad? U tom smislu je bilo pitanje postavljeno. Aha, pa mislim da ćemo to možda videti pre nego da ja sad ovako pričam na pamet. Da. Šta vi kažete? Pa ja smatram da su sve nagrade, posebno na ovako važnim takmičenjima, vrlo značajne za našu dalju karijeru, samim tim što predstavljaju jedan odličnu referencu dalje za nas, pošto nas žirira jedan žiri koji je sastavljen od veoma stručnih muzičara i koji odlučuje o tome da li smo mi zavredili tu nagradu ili ne. I prosto, eto, za mene koja se sad nalazim na kraju osnovnih akademskih studija solo pevanja, za mene je ova prva nagrada prosto jedna kruna čitavog tog istudiranja i jedna nagrada je odgovor na to da ono što radim, koliko se trudim, čime se bavim, da to zaista donosi neke rezultate. Tako da za mene je ovo zaista značajno. I jako sam srećna i zahvalna. To je zapravo odgovor koji sam tražio. Gospodine Miletiću, koliko nagrada ovog tipa iz jedne eminentne institucije, kao što je Kolarčeva zadužbina, može nekom mladom čovjeku da otvori internacionalna vrata? Da, pa to jeste u stvari neki naš zajednički zadatak. Ovi koncerti jesu na neki način metoda da se pre svega ovi izvanredni umetnici predstave širokoj javnosti, a i mi stvarno sa ponosom možemo da kažemo da je veliki broj naših ranijih pobednika za ovih 18 godina, koliko traje takmičenje, već ostvarilo ozbiljne karijere i viđemo ih već širom operskih scena, ne samo naše zemlje i Evrope, nego bukvalno sveta, tako da je ovo, nadamo se, jedna vrsta odskočne daske i, kao što sam i malo pre rekao, načina da kažemo, evo, na ove ljude bismo mogli da obratimo malo više pažnje. Ja se iskreno nadam da otvorili ste vrata Kolarčeve zadužbine ove godine. Nadam se da se ništa od ovoga što nam se dešavalo u protekli godinu i po dana neće više vraćati i da će vam 19.
put to poći za rukom u što većoj, što boljoj atmosferi i sa što većim brojem publike. Hvala vam još jedan put na gostovanju u 150 minuta i čestitam na nagradama koje ste osvojili. Hvala vama što ste bili gosti, što ste nam objasnili kako stvari stoje u Srbiji kada je ova vrsta...